U industrijskoj zoni Adaševci pored Šida gradi se novi pogon za proizvodnju stočne hrane mađarske kompanije UBM. Kamen temeljac položili su predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó, kao i predsedavajući UBM kompanije Peter Horvat, koji je ovom prilikom naglasio da je otvaranje ovog pogona veoma značajno za mađarsku kompaniju, Srbiju i ceo region. I današnja u stvari ceremonija potvrđuje da i pokrećemo jednu značajnu stanicu u razvoju UBM grupe. Naša slika budućnosti je veoma jasna. Želimo da širimo proizvodnju stočne hrane i vidimo se kao najuspešniju kompaniju u regionu u narednom periodu. Investicija će se odvijati u razvojnom parku površine 20 hektara i iznosiće ukupno 24,4 miliona eura. Investicioni program podržala je vlada Mađarske sa oko 6,3 miliona eura, dok je vlada Srbije izdvojila 2,5 miliona eura. Danas mi već imamo između naše dve zemlje, između naša dva naroda, istorijski dobre i prijateljske mirne odnose. Obe ekonomije su profitirale od tih odnosa, jer te dve ekonomije stimulišu jednu drugu, pomažu jednu drugu, doprinosimo energetskoj bezbednosti naših dveju zemalja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da su odnosi Srbije i Mađarske značajno napredovali u poslednjih 10 godina i da je postignut veoma dobar prijateljski i partnerski odnos. Ponosan sam na našu saradnju, ponosan sam na naše partnerstvo. Mađarska je veći partner, Mađarska je članica Evropske unije i Mađarska je, što hoću da kažem građanima Srbije, jedina zemlja koja je gotovo uvek na strani Srbije i koja gotovo uvek pomaže Srbiji po svakom pitanju u Briselu kada su vitalni nacionalni i državni interesi Srbije, kada se o njima govori. Ja sam siguran da će preko Razvojne agencije Srbije, da će Peter Horvat da napravi fantastičan posao ovde, da će UBM odlično da radi, a ja želim za tih 100 radnika koji će da rade na ovom mestu, da im kažem da će da rade na dobrom mestu, da ih molim da budu marljivi, vredni, a siguran sam da će njihove porodice i te kako moći da žive od njihovog rada i rezultata njihovog rada i da će svoje deci moći da obezbede budućnost ovde u Šidu, na zapadu Srbije, na zapadu Vojvodine. Izgradnja ovog pogona imaće poseban značaj za šidsku opštinu. Značaj ove fabrike se ne sastoji samo u 100 radnih mesta, već pre svega u stabilizaciji tržišta i trgovine poljoprivrednim proizvodima. Ova fabrika za proizvodnju stočne hrane je fabrika koja će da plasira svoje proizvode ne samo u Srbiji, već u širem okruženju, pričamo o Republici Srpskoj, pričamo o Hrvatskoj, pričamo u stvari o Evropskoj uniji. Na ovaj način i sigurno će naši ljudi koji se bave pre svega ratarskom proizvodnjom dobiti jednu stabilnost, bezbednost u tržišnosti svoje cena poljoprivrednih proizvoda i sigurnost da ono ulaganje koje imaju u svoju poljoprivrednu proizvodnju mogu kroz ovu fabriku da prezentuju dalje i da u daljim procesima, pre svega proizvodnje stočne hrane, ta hrana završi na tržištu svih evropskih zemalja. Savremeni automatizovani pogon sa kapacitetom proizvodnje 30 tona stočne hrane na sat biće završen do kraja 2023. godine.